Šta mi je, da, izlazi pesma krajem septembra i tako, imamo još nešto. Imamo. Tebe samo zanima moj privatni život, da. Zanima mi to, da li istina si zaljubljena? Ovih dana neke fotografije gde ti ulaziš kod njega u zgradu, izlaziš, te naočare, zaboravila naočare na glavi, šta se tu dešava? Pa zaboravila sam naočare. A otkud naočare kod njega? Još u zadruzi možete pogledati da sam bila. Kako je dobro, toliko novca, pa mogu se kupiš nove naočare, ne da... Pa te mi je baš, to su za vidi, baš mi te odgovaraju, tako da to je sve što imam da kažem na tu temu. Kako si završila kod njega? U zadruzi sam još dala njemu da mi ponese poslednji dan, jer nisam spakovala i eto tako ostalo i to je to. Dalje. Ko ima negativne komentare? Pa pišu tamo razne. Ne, to piše Loblic, to piše Blic, dva naslova uzastopno videla sam. Ja sam im ove nedelje za nas, video sam se i sa Slobom, da je on istakao da on ne sumnja da će se ona fantastično snaći. Da li si ti plašio za nju i šta misliš, šta možemo još očekivati od nje? I da li će možda izneti još žući deo tvog života? Pa ne može niko da izvuče žući deo kao ti. I da te zamolim samo da na neki način večeras možda, eto, sahraniš tu prošlost i da nam daš neki komentar na trudnoću Lune Đogan. Da je poželiš nešto večeras. Ja mislim da to nema nikakve veze sa večeras sa premijerom. Za takve stvari možemo pričati neki drugi put. A u svakom slučaju uvek je lepo kada na sve dođe neko dete. Hvala ti puno. Obzirom da nije bila direktno uključena u skandal, njen muž, zakoniti muž, našao emotivno utočište u ovoj drugoj učesnici realitija i zahvaljujući tome i postigla uspeh u tom formatu. Ne, ona je samo iskoristila to u svoj korist. Pa nije imala drugog izbora. Nije imala izbora i pametno je odigrala. Dakle, suočila se sa istinom. Si videla kraj crvenog tepika, Luna pozira? Nisam videla stvarno, a sada su mi rekli novinari, ali nisam stvarno videla. Ne pozira, Bože. Pošto si kod Goce Tržan pričala, da si sa Slobom imala najviše sedam uzastopnih odnosa. Da li si sa nekim partnerom imala više za jedan dan? Ne. Ne? Ne, to je bilo najviše. Dobro, okej. I to je tako. Biće posle prilike. Dobro, dobro, okej. Ovaj, ali je glupo pitanje, hvala. Nema problema, ali teško je sa ženama dogovoriti se. Pa nije, stvarno su pitanja, Bože, da ne pominjem ovo prethodno pitanje koje ste mi pitali, stvarno više nema smisla, prekinite me, pitajte za te osobe, hvala. Zašto te kop? Nervirao si, ajde, daj. Zaista ćete nekako večno pratiti ta titula bivše supruge Slobodana Radanovića. Da li tebi ta titula izaziva bes, ljutnju ili pak bol? Izvinjavam se. Kako biše pitanje titula bivše supruge? A šta da ti kažem, kako da se izrazim, a da budem fina? Onda znači ona navodna izvinjenja na Belinu tokom za drugo vidjenje. Morate pitati nju, nisam se ja njoj izvinila nego ona meni. Što naravno nisam prihvatila jer lažne izvinjenja ne prihvatam. Tako da to je sa što imam da pričam o tu temu. Ne zanimaju me stvarno na ovoj prelepoj promoci moje divne pesme sa Đanijem. Stvarno nije mesto, čak ni ispod vrata o tome da se priča, kamo li odu. Znaš što me zanima, mnogo toga je pisano o Luni Đogani i tebi u poslednjih nekoliko dana. Čak i ona davala izjave o tebi i ti o njoj, svašta je to bilo. U kakvim ste vas dve odnosima? U kakvim smo odnosima, Bože. Čestitamo na pobedi. Sljedeće pitanje. Ne bih da komentarišem to pitanje. U kakvom ste odnosu sada? U super. Ja ne bih da odgovaram na ovakve pitanje. Zašto? Ti si iskrena žena i uvek si odgovarala iskreno na sva pitanja. Odgovarala već milion puta na takva pitanja i nisam došla da odgovaram na pitanja o Slobi Radanoviću. Niti ja imam titulu njegove bivše supruge, ne vidim nikakvu titulu u tome. Ja sam ja, on je bio moj bivši suprug. A kad budem saznala da je Slobi Radanović neke plave krvi, možda i budem rekla da je to titula, do tada zaista ne bih, mislim, ono baš mi ono... Ne, mislim, stvarno... Glupo je uopšte da govorim na tu temu i voljela bih da me pitaš nešto drugo. Hvala. Kako ti se dopadaju leđa Slobine nove devojke? To ti možda? Sljedeće pitanje, nisam ja. Da li možemo da očekamo pesmu Luna Đogani, Sloba i ti?
Ne, hvala, sledeće pitanje. Nemoj mi sledeće pitanje, kaži mi zašto ne. Zato što neću da govorim na tako glupo pitanje, hvala. Osvrnem kako komentarišeš to što je prokomentarisao da ne možeš da se uporediš sa njegovom novom devojkom Jelenom. Nije ono rekao da ne mogu da se uporedim u smislu da je ne mogu kao nas. Kako si ti to shvatila? Nešto bolje, ne, ovo što nisam shvatila tako, ovo što nije tako napisano. Napisano je njih dve ne može da se porede, one su jedinke samo za sebe. Da, jedinke smo samo za sebe, ne možemo da se poredimo. Ja sam Kija Kockara, ona je njegova devojka.